Dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. U našoj emisiji govorimo o monstruoznim ubistvima u prethodnih nekoliko meseci koji su bukvalno šokirali srpsku javnost. Verovatno ste čuli za one slučaje u Konjini Leskovca gdje je žena najprve ubila, zatim zabetonirala muža i posle 2,5 godine izvršila samoubistvo. U Zrenjaninu je također bila interesantna stvar, odnosno šokantno ubistvo u smislu da je žena najprve ubila svog partnera, zatim ga isekala i pojedine delove tela stavila da kuva. Također u Lazarevcu se dogodilo monstruozno ubistvo. Žena je ubila svog muža, uvila ga u tepih pa ga zalivala omekšivačem i na kraju pokušala samoubistvo. Dakle, šokantni slučajevi definitivno. I šta se to generalno dešava u Srbiji? Kako je moguće zapravo da se ovakve stvari dešavaju? Gošć u studiju Belami televizije je doktorka Mirjana Miladinović, porodični psihoterapeut. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste ovdje. Za početak da pogledamo prilog koji će nas uvesti u današnju temu. Gledamo par detalja u vezi ubistva u okolini Leskovca. Biljana S., stara 38 godina, osumnjičena je da je tokom 2019. godine ubila svog muža Ivana, starog 40 godina, a potom njegovo telo zabetonirala u šupi u porodičnom dvorištu. Pune 3 godine ona je porodici i prijatelju uveravala da je suprug na privremenom radu u Rusiji, te da joj se javlja sa gazdinog telefona. Ona je čak nalazila i opravdanja zašto njen suprug ne dolazi u Srbiju, a okolina je sumnjala da je on čak tamo otpočeo život sa novom ženom. Ona je krajem juna izvršila samoubistvo, a na dan njene sahrane, dok je porodica tragala za Stojanovićevim lovačkim oružjem kako bi ga odjavili u policiji, otkriven je Ivanov pasoš i svime postalo jasno da on zapravo nije napustio zemlju. Nešto kasnije, njegov brat Nenad pronašao je zazidani leš u šupi sa povredama nanetim oštrim predmetom. Jer čujemo sada šta kaže otac nastradalog Ivana. Ovu izjavu preuzeli smo sa YouTube kanala Telegrafa. Stojanović Jovan. On je otišao pre 3 godine, ne sjeća se koji mjesec, ali bilo leto, kao otišao. Brao je drogo u selo, otišao je i sutra dan će da ide za Rusiju. Međutim, ništa od tad mi nismo čuli o to snajku, jeste otišao, sve u redu. Prođe neko ko mesec javlja, pitamo, javio se, jeste stigao, javio se. Svaki mesec kad odam, mi smo gore u planinu, trna ne dole. Biljano, javlja se, kako je dobro, sve je dobro. Prođe godina, druga, ode ja, više put odem kod njivu, među vremenu. Biljano, šta je bilo, javlja se. Ode u drugu sobu na telefon, razgovara sa nekim, to je s tim ubicom sigurno. Kamo, rekao Ivan, javili se, ej, nema vreme, posao ima, šta je za muke, nalazila neku lažnu soluciju da izbegnemo razgovor. To je tako se do pred ponedljak ili utorak, ode ja ponovo kod njih, više po sam išao i pitam uvek, ima tam imam 3 unučadine. Ona uvek kaže, čujemo se, dobro, imaš i pare, kad dođe jesen, imaš i drva, imamo. Oni su davali njive na iskorišćenje, a on ima, taj sin moj ima šumu u selo. I on mi mogli nabeli. Međutim, nikad nisu, nije se on nama javio. Kao njoj se javlja, pitamo unuke, javlja se tata, javlja se mami nama. Kao ne može razgovarati, pa nije ni moguće mi je nabijeno. Bure i se hranjeno i ovaj treći njenu balnik i ona najverovatno tako. Dok je se sad to otkrio. Dobro, policija će da odradi svoj deo posla. Šta da radiš? Bili smo na sahranu, njene sestre su toliko napadale. Što se ne javlja, što se deci ne javlja, što ne dolazi. Sve su njega rugale, ali vidiš, on je ovo se javi iz bure i ubeću njega na bure. Bila je slon, on je stojao po nekih kućama se jursala. Hajde, spasi, i sve smo to cenili. Ne znaš, njen otac se ženio. Moj sin do dođe čeka, da ja njemu mrt koske za... Ne, da piću. Bio je mnogo rada, vredan je bio. Vredan je dete nije imalo u kući. Ja sam čuo, ja li kući baš kaže da... Vredan bio. Ali eto, našta je to.
Evo, čuli smo šta vi kažete, doktorka, kako komentaršite ove izjave? Ovo je stvarno neverovatno bolni događaj, je veoma tragičan i prosto izaziva kod svakog od nas i mučninu i neko neprijatan osjećaj, ali maksimalno neprijatan. Jer znate kako, žene ubice izazivaju uvek veću pažnju nego muškarci ubice i to je uvek tako bilo u narodu. Ali oni budu prvo interesantne, a posle toga bude neka interesantna tema, ali posle toga izazivaju gađanje i mučninu. I onda, jer žene ubice nekako se dokazivalo da one dođe do toga posle dugogodišnjeg trpljenja, posle dugogodišnjeg maltretiranja, pređe ta njihova ljubav u mržnju. Mrža toliko ih preplavi da pređe da mogu da postanu ubice. Ali hoćemo kasnije o modelima da govorim, imajući u vidu da je ovo sada nešto sasvim novo. Definitivno nismo imali takve slučajeve u prethodnih nekoliko godina, a zaista od početka 2022. godine dogodili su se stravični zločini. Da li je za vas ovde negde neverovatno da se recimo roditelji jako dugo nisu čuli sa sinom, takođe deca se nisu čula sa ocem. Da li ovde vidimo otuđenje porodice? Šta vam to govori? Ja govorim godinama o tome da se došlo do otuđenja porodice mnogo godina unazad, da je nama veliki problem porodice i porodični odnosi. Ako je porodica stup društva, na porodici se vrlo malo radi mentalno. Mentalno zdravlje, uopšte porodice se ne obraća pažnju na taj aspekt. Uopšte ne obraćamo pažnju kako porodice funkcionišu, na koji način se brakovi sklapaju, kako se partneri uopšte pronalaze i kako dođe do toga da dolaze do braka, da li je to ljubav, da li je samo strast, a apsolutno bez negovanja nekih porodičnih normi, bez morala, bez tog nekog etičnog, bez te neke etičnosti, tog porodične bliskosti, topline koje porodica treba da da. Jer u porodici mi možemo u porodici doživimo najdublje i najlepše osjećanja od onih najružnijih i najgnusnijih. Nigde ne možete doživite tako neprijatno osjećanje kao u porodici. Kao što nigde ne možete doživite toliko divno osjećanje kao što porodica možda vam da. Ali čekajte, ovdje imamo situaciju da se ni deca nisu čula sa ocem. I kako komentaršite konkretno ovaj slučaj? Pa znate kako ovdje očigledno da je majka ovdje nosilac kompletne krivice, nosilac cele, režirala je ceo ovaj događaj, kompletna režija u njenim rukama i scenariju i kompletno sve ostalo što se dešava kod nje. Jer ona je očigledno, deca su je verovala, deca su neprestano s njom, jer otac je pre toga odlazio i bio je odsutan. I deca su prosto navikle da tata je tu, pa nije tu da odlazi, da on zarađuje, da šalje pare, da je to nešto normalno. Rani su se možda i čula, ali ona uvijek je mogla da nađe neku priču deci, da se čuje, da ih je pozdravio, da je daleko u nekom delu, znate koliko je Rusija velika, da može uvijek da kaže da nema dometa, da kad nađe domet, on se kratko javi. Ali dve godine ipak mnogo godina. Jeste mnogo, ali znate da nekome verujete, vi mu verujete. A očigledno da je porodica ipak iz malo ruralna sredina, malo sredina. Da, u pitanju je selo Veliko Trnjane. Jeste, to je ipak jedna ruralna sredina gdje imamo ipak nedovoljno pismenih i obrazovanih ljudi koji ne mogu sami da koriste internet i ne mogu telefone i mobilne da koriste. Kako je vaša pretpostavka? Moramo ovdje da se obradimo i da kažemo da govorimo dakle o osumnjičenoj ženi koja je umeđu vremenu izvršila samoubistvo jer još uvek nemamo potpuno završenu istragu da bismo mogli da govorimo konkretno šta se zaista dogodilo. Pretpostavke određenih novinara, na kraju krajeva istraživača, je da to nije mogla jedna osoba da uradi sama, definitivno. Šta vi mislite konkretno? Mislim, znate kao, jedna osoba može da uradi. Žene mogu, vi znate same koliko je bilo skoro da je žena ubila muža pa ga onda iskasapila onom testerom motornom. Da, u Zrenjinu. Da žena može mnogo toga, ali kad ga umrtvili, kad on već ne može da pruža otpor. Onda je on jedna osoba koja je za nju, kao i za svako, nema uopšte neku potrebu za otporom i ona može da sa njim uradi šta hoće. Međutim, očigledno da je ovde neko pomagao da bi ona to se uradila, to nije samo ubistvo, nego je i za cementiranje i sve to. Može li se govoriti o planskom ubistvu ovde ili ne? Pa možda nije to moguće da je plansko, sumnjivo je da je ona... Zato što odmah nije došlo do predaje. U većini slučajeva kada žena ubije muža, odmah se predaje i kaže tako je moralo biti. Jeste, ona je obavezno tako, mahom većina. Većina. Žena kaže, kao da je skinula neki teret sa sebe, koja je ubila alkoholića, ona je prosto kao da je sada moćna iznad njega, je ubila ga i sad je napokon pobedila neko zlo koje se tu stalno vrtelo i onda se prijavljuje.
žene nikad ne ponavljaju krivično delo, jer ne, nemaju krivična dela mahom od, kao što bi kao muškarci koji imaju obično krivična dela, ako su ubice koji imaju mnogo i za sebe mnoga dela, a žene obično nemaju. Ovde se očigledno, mislim, nemamo mi pravo da zaključujemo dok se istraga kompletna ne. Samo možemo da pretpostavljamo da je žena za taj period dok je suprug bio van zemlje i slao pare, najvjerojatno je mlada žena, najvjerojatno je emotivno nezrela, da je došla po mojoj nekoj pretpostavci da je negde emotivno imala nekog novog partnera i da je to negde najvjerojatnije bilo nešto što nije dozvoljeno i nije smelo da se zna. I nešto kad je suprug došao i kad je pokušao najvjerojatnije da se porodica negde organizuje, da se vrate na neku normalu, njoj je nešto on smetao i nije mogla da ostvaruje tu vezu koja njoj očigledno emotivno mnogo značila. Kako vam se čini taj detalj da je telo zapravo sahranjeno u okviru kuće, u šupi? Šta vam to dalje govori? A to opet govori po meni da je ona htjela da totalno negde minimizira to ubistvo, da kao da ne postoji, da ona negde psihološki pokušala da to i da ona sebi, prosto ima te osobe koje veruju u ono što pričaju, da imaju tu pseudologiku, fantastiku, da oni izmisle priču, da počnu da veruju u toj priči i da ona sve vreme tu priču plasirala. I da ona potpuno bila u tome, da je to opet jedan poremećaj ličnosti koji tako funkcioniše. I ona je najvjerojatno iz tog nekog domena mogla da neki period i funkcioniše. Ovo njeno samoubistvo, već kako se naziva, da li ubistvo ili samoubistvo bilo, malo mi liči... Tablete, popila mnogo, kao da je tu nešto negde osetila ili je križu savjesti ili krivicu, ili je htjela da negde oda još nekoga koje je sudjelovao sa njom u tom celom činu i da je negde iz tog straha i njega da zaštiti ili je pretnju dobila od nekoga. Da je tu bilo mnogo psiholoških momenata kod te žene, da je ona očigledno izuzetno nezrela osoba i da ona u tom trenutku nije mogla taj napor niti grižu savjesti da podnese, niti pritisak od neke osobe koja vam najvjerojatnije moguće pomogla u svemu tome da uradi. Jer tek tako sama iz čistog mira nekako mi ne ide sa troje dece da se tako liši svog supruga. Šta možete reći o njenom psihološkom profilu? Definitivno možemo reći da je žena imala neku dijagnozu, neki problem, poremećaj. Nevratno emotivno nezrela bila. Pored toga imala očigledno tu moć, jedan psihopatski pristup uopšte partnerskim odnosima i uopšte emocijama. Nije imala dovoljno empatije prema drugima, a to su obično psihopate. Ona najvjerojatnije ima posle te nezrelosti i deo psihopatije da nije zavisi iz kakve porodice potekla. Mi moramo da znamo i njeno poreklo, šta je ona doživljavala, da li imala traumatizovano detinjstvo, šta je ona tamo videla, da li je tamo bilo normalno, tuči se, ubijati se ili već šta se sve tamo dešavalo, da je ona nešto ponovila kao nešto normalno. Ali očigledno da je tu neka strast ili mržnja ili prevelika strast ili preveliki strah prevladao da bi ona tako nešto uradila. Tu je neka jaka emocija preplavila sve ono što ona mogla racionalno da rasuđuje u tom trenutku. Dobro, pravimo pauzu, gledamo reklame pa ćemo nastaviti. Komentarišemo i ostale slučaje. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Govorimo o monstruoznim zločinima koji su se dogodili u prethodnih nekoliko meseci u Srbiji. Otvaramo i brojeve telefona za vaša pitanja, a konkretno u ovom slučaju verujem pre svega vaše komentare. Izvolite, javite se. Verujem da ste već čuli da je obdukcijom utvrđeno da je Ivan S., star 40 godine iz sela Veliko Trnjane kod Leskovca, ubijen nožem ili sekirom i telo je, podsjećam, pronađeno u buretu i to zabetonirano u čučećem položaju, ali da verovatno zbog betona nije otpao ni jedan deo tela, iako se nalazilo tu čak 3 godine. Kada je malter skinut, videle su se povrede sečivom po celom telu, nalik na one koje su samo mogle da budu nanete sekirom. To je ispričao rođak koji je bio na licu mesta. Taj zid, takođe, bure se nalazilo iza naknadno doziranog zida, dozidanog, i taj zid je bio cigala i maltera u jednom ćošku, a preko su bile nabacane neke stvari kao otpad. Zid je amaterski urađen, ili se radilo na brzinu ili ga je zidala ženska ruka, kaže sagovornik. Potvrđeno je da je Biljana oko 2 godine bila u vezi sa diplomiranim pravnikom
iz okoline Leskovca. Kako mediji prenose, ovaj 28-godišnji mladić nije osumnjičen za učestvovanje u zločinu, on je saslušan i na poligrafu, međutim policija to ipak ne uzima zdravo za gotovo, tako prenose beogradski mediji. Ovo je interesantno da je zatečen u čučećem položaju u buretu. Ne, to je stvarno interesantno, jer ona tako slabašna žena ipak nije mogla i ubijenog da prenese sama u buretu, da ga stavi i da ga još, ipak to je negde dolu u podrumu, da ga ona negde betonira, da to skloni, to je ipak veliki fizički posao. Neko njoj ipak pomagao. Da li je ona bila ucenjena sada, da li je negde nešto se dešavalo u njenom psihološkom, uopšte mentalnom sklopu, njenom unutrašnjom biću gde se ona osjećala, počela se osjeća i loše i da osjeća krivicu i da, znate, mnogi posle toga imaju košmare snove, ako se ona nasvestila, ako ona nema neki psihički teži poremećaj, psihološki, javljaju se i košmari snovi, javljaju se te u snovima, svi ti događaji i vraća se kao flashback, sve ono što nam se stresno dogodi i moguće da ona to više nije mogla da podnese i da to negde čuva tu tajnu da nosi sa sobom. Ali očigledno je neko bio sa njom i neko je pomogao, bilo ko da je to, ili on ucenjiva da ona nešto ne kaže, da sebe ne oda, tako još nekoga i tako da ona morala da uradi nešto ili da zaštiti decu, moguće da ima lucani sa decom. Znate, to je sad sve moguće. Jer nešto ne bi ona tek tako stavila decu i tek tako da se to sve desi. Da. Ali šokantan je ovaj slučaj iz Zrenjanina, gdje je žena na spavanju ubila svog muža. Na kraju kada ga je ubila, ona je počela da ga komada. Tako je i određene delove tela stavila u šerpu, da kuva. Kako to komentarišete? To su već drugo. Moramo mi da odvojimo žene ubice koje su iz, da kažemo, normalne populacije. Žene koje rade afektivno, koje rade iz mržnje, koje rade iz neke osvete, koje to rade iz preteranog trpljenja. I u jednom trenutku one to urade, ali one se ne kriju, one se obično prijavljuju, one ne beže od toga, odsluže i zatvori bez problema, one nastave život, ali ne rade ni jedno drugo delo. A moramo da dodajemo ljude koji imaju psihičke probleme, koji su psihički bolesnici i tu nemamo razlike, ni kod muškaraca, ni kod žena, tu ne pravimo razliku, dok u ovom drugom delu velike razlike između ubica muškaraca i ubica žena. A u ovom delu ne možemo da pravimo razliku. I šta nam sad govori ovaj šokantan slučaj također, ovi iz Zrenjanina? Prvo da kažemo da su oboje se lečili u psihijatrijske bolnici, da su se tamo i upoznali i nakon kraćeg poznavanja odlučili da zajedno žive. To nam je bitno da društvo naše, da mi svi kao psihijatri, ali i svi uopšte celokupno društvo, da je socijalne službe, SUP, MUP, znači sve službe uključene u život uopšte nas ljudi, budu upućene u negde na neko mentalno stanje stanovništva. Pa makar da svi znamo kakav nam je komšilu, kakve su nam osobe okružene oko nas, ko živi preko puta nas, šta se dešava, da li se neko čudno ponaša, da li ne. Mi mora da prijavljamo i da znamo da se ti ljudi, kad se ljudi iz psihijatrijske bolesnice izađu iz psihijatrijske bolnice, oni budu sanirani, oni stvarno imaju remisiju gde nemaju... Ko prati njihovo stanje? Ali ko prati njihovo stanje posle? Da li redovno uzimaju lekove? Kako se ponašaju? To nam je najveći problem. Mi moramo da imamo te centre za mentalno zdravlje. Mogu da uzmu sekiru i da ubiju. Ali znate kao alkohol, neki dan ste čitali u novinama, lečeni alkoholičari 3 meseca na odeljenje za alkoholizma, potpuna abstinencija postignuta, super, sve krenuli. Oni su izašli, posle 10 metara našli kafanu, seli i napili se, da proslavi što su izašli. Znači, bez pratioca, bez nekoga ko može da kontroliše davanje lekova i njihovo ponašanje nadalje posle lečenja bolnice, mi ne možemo bolesnike koji su izašli iz psihijatrijske bolnice tek tako da pustimo i da se oni slobodno šetaju. Mada mi nemamo nijedno zakonsko pravo, ni da im ne dozvolimo. Ali moramo da imamo malo veću kontrolu, uvid gde su oni. Mi u Nišu imamo samo taj naš centar koji malo prati Medijana, prati psihijatrijske bolesnike na teritoriji Medijana samo. To je taj neki novi projekat Caritas što je zaživelo u Italiji. Što bi trebalo, u stvari, mi smo još uvijek malo društvo siromašnije, trebalo bi svaka opština da ima takav mentalni centar i da se svaka opština ima svoj tim koji prati pacijente koji su izašli iz psihijatrijske bolnice ili sa klinike i da prati njihovo dalje zdravstveno stanje. Da li piju lekove, da li su pod kontrolom, da se obilaze u kućnim uslovima, da se vide kako se ponašaju, da li održavaju higijenu, uče se socijalnim veštinama i takvi ljudi mogu da se socijalno adaptiraju bez problema. Ali čim prestanu da piju lekove, oni su opasni za društvo. Da se vratimo na ovaj slučaj. Zaista je šokantan slučaj. Znači, definitivno je reč da kao psihijatrijskom bolesniku ona nije praćena očigledno od strane svoje rodbine.
Tako je. Da li mislite da je ona bila u nekom strahu da će suprug, da je partner da je ubije, pa ga je iz tog razloga ona ubila? Pa znači kako, oni su, u psihijatriji imate paranoidnu psihozu, imate halucinatornu psihozu, imate kombinovanu psihozu. Znači, psihoza može da bude raznovrsna, ali svaka ta psihoza ima neke simptome koji, naročito kod paranoika, on ima stalno strah od toga da će neko njega da ubije. Da. On ima stalno strah ili glasove da je on u opasnosti zbog njega. Imam pacijenta koji se plaši od majke. On nije mogu, majka nije smela da mu priđe, jedva mu prilazila jer je smatrao da je ona ubica, da će ona da gubije. Da. Da će roditelj da gubije. Znači on se plaši od roditelja, ne samo od okoline. I onda je nasrto na majku, oca je udarao, nego roditelji su iz jedne malo su poznati, pa nisu to prijavljivali, pokušavali su sina da leče, nekako su zataškavali to. I uz pored lekova on ih je napadao, jer je bio ubeđen da ga oni truju nečim. Znači, to, taj ideje njihove paranoje, sumanute, koje mogu da ih dovedu do toga da umisle u njihov sistem, da ste mu vi neprijatelj, da ste vi njegov neko ko želi da mu načini zlo, on mora da se brani od vas. I on kako će nego da vas ubije, da vi ne stanete na njegovom putu da bi on opstao. Ali kako komentarište to da je isekao njegove noge i genitalije i da je stavio u lonac, počeo da ih kuva na šporetu? Pa najvratnije. Šta to znači? A to znači da je ona najvratnije imala i halucinacije. Da su u njoj neki glasovi govorili. Znate, oni imaju jako glasove. Ako su zvučne halucinacije imaju, akustične, njima mogu da kažu ubi ga, zapali ga, izgori ga, baci ga, ili ubi se, skoči u reku, zapali se. Sve to što mi čitamo da je neko nešto radio, poslije toga ćemo da on imao glasove. Mislim, imao momka koji je ubio majku i bio u bolnicu. I on imao glasove, bio je dobro godinu dana i bio je pušten na vikend na slobodu. U stvari da vidi babu. Mnogo se uželao babe, a bio je stvarno u remisiji bez glasova, bez ničega, sa lekovima. Međutim, baba nije razumela te kesice što je ponio kuće, šta treba da radi sa njima, nekako mu nije objašeno. A on kao pacijent nikada. Oni se ni ne sete da treba da uzimaju lekove, bez obzira što ih piju svakodnevno. On uveče nije popio terapiju, ujutru baba nije znala da mu da terapiju, on je u toku dana babu ubio. Znači, za vikend, dete koje je bilo... I kad je bio na odeljenje vraćen, vezan je, on ide od odeljenja, sam bila na viziti, on biće i moli, vežite me, imam glasove da ubijem, moram da ubijem, vežite. Posle je postao svestan tih svojih dela i jako je bio bolestan, imao jake glasove pored lekova i molio je da ga uvek vezuju, da ne ubije nekog tu pored njega. Znači, to je za njih toliki imperativ, da oni tome ne mogu uopšte niti da odole, niti da se odbrane ni od glasove koje oni čuju, niti od unutrašnjeg doživljaja koje oni imaju. I da prokomentarišemo ovaj treći slučaj iz Lazarevca. Žena je ubila svog muža, zatim ga uvila u tepih i na kraju zalivala omekšivačem kako bi suzbila. Da, miris. Kako to komentarište? Evo, kaže, leš umutala u jorgane, ćebad i danima zalivala omekšivačima i praškovima. I horor u stanu je otkriven tek kad je ona pokušala samoubistvo i ostavila je oprošteno pismo. Deca imaju 7, 8 i 10 godina. Oprošteno pismo je naslovila na najstarijeg sina, rekavši da je sahrane zajedno sa Sinišom. Siniša je muž koga je ubila. Pa i tu je očigledno psihijatrijska bolesnica u pitanju, jer očigledno ona je to pokušavala da se ne oseti, ali ga ona očigledno i volala. Ona ga je ubila, a opet je želala da bude sahranjena zajedno sa njim. Da kažemo da je preživala pokušaj samoubistva. Deca su smeštena u hraniteljsku porodicu. Da, očigledno da ona nije sposobna za čuvanje te dece, ali očigledno da je ona negde ili umisla da on nju vara, ili ona imala sumanute ideje neke prevare, da je on negde gde god ode da on nešto radi protiv nje i ona je morala da ga zaustavi u tome, a očigledno da je emotivno bila vezan za njega. Je ovo planirano ubistvo, imajući u vidu da je radila ovo što je radila, jer mogla je odmah da prijavi slučaj? Pa ona je... Jer ga je danima čuvala. I to je interesantno, opasite, kako je to da deca to nisu primetila, uprkos tome što su mala deca, ali u dnevnoj sobi u krevetu ležao. Pokriven ćebedima i jorganima. Znate kako, majke, znači deca veruju majkama više nego očevima. Ona može uvijek da ih izmanipuliše, da pređe u drugu sobu, da im nešto, da ih tamo hrani, da kaže da je nešto prala, mokro je, da se ovdje ne sedi. Majka uvijek može da izmanipuliše decu. Deca veruju majkama i tu uopšte deca mogu da ne primete, jer ona je bila neprestano pored njega, nije ni izlazila iz kuće, ona ga je čuvala, ona ga je prosto čuvala od svih. U nekom trenutku da ga ne otme. Nije ona njega čuvala da ga ne otkriju da ga je ubila. Čim je ona htjela da bude sa njim i na kraju da ode sa njim. To se očigledno radi o nekoj patološkoj vezi, patološkoj ljubomori.
a tako red, a opet sa nekom obsesivnoj potrebi da ne pripada nikome, pa ne možeš ako ne pripadaš meni, nećeš ni drugome, i, tako da onda one i završe taj čin na taj način. Da, ovdje također možemo reći da postoji negdje otuđenje od primarne porodice, imajući u vidu da i u ovom konkretnom slučaju sina roditelji nisu čuli jako dugo. Kako to komentarišete? To je sad naš najveći problem. Da je to, znate, ovo sve što pričamo, psihijatrije, mentalni bolesnici, to dobro. Sve je ipak jedna manjina koja se normalno nalazi u svakom društvu, ali je opet to neki manji procenat koji mora da vodimo račun o njima, ali je veći problem naša porodica i problem našeg sistema porodičnog, da se izgubila bliskost, da se izgubila ta neka komunikacija, izgubili su komunikaciju, razgovore, makom se razgovara sa svađom, sa netrpeljivošću, sa nekim svađama i lako dođe do svađa i onda ne razgovaraju mesecima i to je kao normalno u mnogim porodicama. Ili otac i sin, pa žena tu nešto ih miri ili žena sa roditeljima, pa kao suprug mir, jer takve slučaje sam imao mnogo kroz terapiju. Tako da, vrlo lako, vrlo smo narod nezri, vrlo smo isfrustrirani, vrlo imamo slab tolerancija na frustracije. Nevjerovatna nam je prag nizak i onda nam male povode ljudi planu i lako se posvađuju. Ali je to opet problem iz porodice, jer naša porodica dugo godinama nije gradila bliskost, a u vaspitanju nam je da se deca ne maze, ne paze, ne podržavaju, nego da se grde, ne stalno negde traženje od njih zahtevno, da rade, da su obavezni i kad pogreša da se biju. Da, čak sam imam intelektualce koji tukli čerku 10 godina da bi ona bila stalno dobra majke, da je stalno tukla i normalno dete razvilo sada agresivno depresivni poremećaj, izlazi iz kuće uplašena jer taj strah sad normalno nosi napolje da će neko opet da je bije, ali ona nju voli, ali ne zna, ali ona je pokazivala ljubav na taj način jer je nju otac tukao i ona je smatrala da je to normalno da je ona sad svoje dete tuče. I negde ne razvijemo te tople emotivne odnose, nema onog radovanja porodice kad dođe otac, znate kako je nekada bilo, kad se otac pojavi na vrata, a deca se raduju, smeju, trče njemu, zagrljaju, skaču, ljube se, majka se grli sa ocem. To je bilo obavezno ljubljenje i na izlasku i na polasku iz posla. Pa se svi grle kad dođu, pa sednu zajedno na ručak, osjeća se mir iz supe, mir iz ručka. I tu se razgovor vodi, taj blizak, pita se toplina, ko šta radio, kako je, čuje se topao govor i čak deca slušaju od roditelja kako se rešavaju problemi na jedan razuman način, konstruktivan, asertivan. Oni se razumaju. Ukoliko non stop slušaju viku i deca će tako postupati kasnije. Ali mi u zadnje vreme sad je to apsolutno tako. Svako dete koje dolazi kod mene na terapiju, ja ga samo pitam, a kako si rastao kao dete ili bilo malo svađu, kako je porodici? 100% dece je reklo, haos, užas, kad jedna dvojica kaže, ja oca mrzim, ja ne želim 19 godina, ne želim da ga vidim u životu, mislim, posto oni su u braku roditelji, ali samo mi ga ne želim da ga u životu vidim, znate da ga, ja ga mrzim. I kako će ta dvojica sebe da voli, kako će ona svoj život sutra da konstruiše sa partnerom, ako ona mrzi oca, ona mrzi sebe, jer taj otac je pola, je introjektovan u njoj. Mi smo sastavljeni iz dva objekta, psihološki objekat otac, objekat majka, ali svi mi, i vi, i ja i ostali. Kako smo mi introjektovali ta dva objekta, tako se mi sutra sigurno ponašamo i srećno i veselo. Imamo dve drvene noge, ali ako nam jedan roditelj negativan, maltretirao nas, tukao, svađao se, mi imamo jednu staklenu nogu i ta nas noga stalno obara, pada, lomi se i mi krenemo u život i padamo i krenemo i padamo i nikako da dođemo do cilja, uvek smo nesrećni i nezadovoljni. Znate kako kaže naša psihologa, nesrećno dete, a nesrećno dete u nesrećnoj porodici, postaje nesrećan čovjek. Srećno dete raste u srećnog čovjeka. I da pokušamo da budemo srećna porodica. Jasno. I da se vratimo sada na našu današnju temu. Na samom početku današnje emisije kazali ste da žene uglavnom muževe ubijaju na spavanju. Je li tako? Nakon godine i godina maltretiranja i to najčešće sekirom, nekim tvrdim predmetom i tako dalje. I vrlo proračunato, smišljeno, je li tako? Tačno. Retko kad u afektu. Tako da je ovo sve negde novost, ovo što, o čemu smo govorili u današnjoj emisiji, jer to nije bio slučaj. I sa druge strane, žene su znatno brutalnije u ubistvima
od muškaraca. Kako to komentarišete? Znači, baš zato što koriste ove tupe predmete i ne kaju se zbog toga. Na kraju smatraju to je moralo tako da bude. Tačno, one kažu presudila to je moralo tako. Presudila sam. Da, bukvalno presudila. Jer niko, znate kako, one se obraćaju mnogo za pomoć. One je zovu i ja znam, nekad, kad sam dežurala u toponici i kad su dolazili do vode alkoholičari, one žene, pate, žeho. Znači, govorite o ženama koje su nasilnike? Da, koje su imale nasilnike. I to. Kad su na kremore. I one zovu vapaj za dobro, pomoć. Samo da kažemo da ne opravdavamo takve stvari, da ne bude tamo posla. Mi to ne opravdavamo, ali ja mislim da i mi kao društvo smo tu zakazali. Jer ako ta žena nema pomoć ni od koga, iako oni kažu, a jeste povređeni telefonom, jel ste, a vas neko povredio, jel imate, jel vas udario, jel, pa ako bude nešto, nešto teže, vi zovite. Ako imate povredu, ako imate... Da zakon baš nije dobar. Nije dobro regulisan. Oni jeste, sad kažu, kad pozivaju... On je rigorosan, bro. Nije dovoljno, ne reagujemo odmah. Ako neko ima vape i zove vas, ma vi dođete, porazgovarajte, vidite šta se dešava. Nemojte treći put da se desi da zove i da bude kasno. Znači, očigledno oni u toj panici, u mučenju, u maltretiranju, u trpljenju, u jednom trenutku ta mržnja preplavi i dođe do toga da urade, dobro, da ga se oslobode. Evo, vi ste sad otvorili to pitanje. Mi s jedne strane imamo jako, jako rigorozan zakon koji je vrlo rigorozan i dobar. A sa druge strane, ne smanjuje se broj ubijenih žena. I ono što je indikativno, to je da su uglavnom žene u nekim srednjim godinama ubijene, znači posle 20-30 godina braka i to u onom trenutku kada žena nakon što decu izvede na put ostavi svog muža, odluči da se recimo u 45. i 50. godini razvede od muža s obzirom na to da su deca se već osamostalila. Tada bivši suprug ne može da podnese činjenicu da ga je žena ostavila i onda dolazi do ubistva žene i samoubistva muškarca. Tačno, kako to komentariš? To je interesantno da oni, da kod muškaraca se za razliku od žena, žena se nikad ne ubija, retko se, skoro nikada ne ubije kad ubije muža, ona ode u zatvor, završi i nemamo samoubista posle dela koja žena uradi. Jer očigledno žena uradi posle mnogo muke, znači posle mnogo patnji, pokušaja promene, pokušaja svega što je mogla da uradi i onda u jednom trenutku kad već to nema u apsolutno moć da se izbori sa njim, ona mu se osveti tako što ga ubije i uništi ga. I na spavanju. I na, obično na spavanju, sekirom, nožem, i za, pa normalno na spavanju, jer ona s njim ne može srve, uvek je muškarac jači od žene. Ona ništa ne može, ona nema pištolj da ga ubije. Muškarac je pištolj, on može da udari rukom, može pesnicom, on će da je obori, ona će da bude, da padne, on je mrtva. Mislim, muškarcu nije teško da ubije ženu, bilo na koji način. Nekad muškarac i nema nameru može da ubije ženu, ali on u onom naletu besa i ljutnje i nemoći, zato što ne može da je vrati ili želi da ga ostavi, a on to ne može da zamisli da on sad bude ostavljen i muže koji je kao tako bio bitan ceo život za sebe, ali ne i za nju. On... Ali to, kako sad ovo komentarišete? Da muškarac ne može da podnese činjenicu da ga je žena posle 20-25 godina braka ostavila i otišao kod svojih roditelja. I onda on smatra da je žena njegovo vlasništvo i on će je presuditi. Pa zato što tako, pa to vam je u vaspitanju. Oni su u vaspitanju da se ne razvode, da žena mora da trpi, da sluša, jer su oni gledali u svoje majke da ona trpela, slušala, gledala, sam imala borici, ne gledala čak supruga koja neprestano nije moj partnerske veze i alkoholisao se, a ona je stalno čekala, sačekivala ga, davala mu veći ručak i nikad se nije bunila. I negde je takav muškarac koji rastu tako borici, njemu je normalno da je njegova žena to isto trpi. To je, mi se apsolutno ponašamo po modelu ponašanja i koga smo primili kao deca. I on je najvjerojatnije neko ko je to primetio i nije mu padalo na pamet da žena ima snage da to uradi. U jednom trenutku kad je to uradila, on se osetio nemoćan, jer oni obično muškarci su nezreli, nedovoljno samostalni, neizgrađena ličnosti i oni žene i maltretiraju i varaju, ali je ona tu negde, da ga sačeka, da ga skuva, da održi poricu. Tako da ona, da oni uopšte ne razmišljaju o tome da ona ne može više da izdrži, nego kako ona njega dostavi. Ne, kako, da. Nemoj oni empatiju. Ali šta je rešenje za ovo? Kako vi to pa rješenje, kako sagledavate ovu vrstu problema? Ba, znate, ovo je također veoma to su značajno. Značajni problemi. Tako je. Smatram da trebamo što više da apelujemo na mlade, pre svega,
i da imamo neko predbračno savjetovalište, da mladi preušte ulaze u brak, da dođu na neki razgovor u neko psihološko savjetovalište, da mogu da čuju o sebi pre svega, šta oni nose sa sobom i svoje porodice, koliko je njihova psihološka moć da podnesu sutra bračne obaveze, odgovornost i sve ono što ih čeka sutra u braku, šta partner također nosi svoje biološke porodice i koje probleme nosi sa sobom i šta će onda ponovi, jer oni svi prebrak, oni se vole zaljubljeni, nikad ja neću da budem kao moj otac, ja sam imao lošu porodicu, oni svi tako pričaju. Ja ću da imam, ja da čekam da imam decu, pa bit ću idealan otac. Da bi za 2-3 godine bio potpuno isti otac, zanemari dete, zanemaruje ženu i počinje žena da ne veruje, ali i doktor, on je meni rekao da će da bude drugačiji, ali on je to preživio, on je trebao sada da to, valjda da se promeni, da zna da je to, rekao, pa to je samo neka tvoja pogrešna postavka, jer nisi nigde ništa ni pročitala, niti si došla da se posavetuješ. A da uradimo jedan samo razgovor sa oboje, da im pokažemo njihove genograme i da im kažemo šta treba da promene odmah na početku, da ne dođe sutra do toga, toga i toga, mnogi brakovi ne bi došli do ovoga što se desilo. Da čujemo Gadoca. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Izvinjam se, tema nije ovo što hoću da pitam nešto. Slobodno, možete na bilo koju temu, da, izvolite. Može, slobodno. Zbog čega ne pozovete od vrtovskih predsjednici sindikata iz Beograda da dođu ovdje u Nišu? I da postavimo pitanje, da? Jer mi sa minimalne pensije, ja imam 17.000 pensije, šta ću ja dobiti za 20.000, jer čujemo na neke pojedine nacionalne televizije, kako će tih 20% da se raspodeli. Živite, ja ništa ovdje ne razumem. Mm-hmm. Ja stvarno ništa ne razumem. Znači, penzioneri ovdje, većine penzionera, koji ne mogu da dobiju ni neću da reklamiram druge televizije. Izvinjavam se. Ali kod vas mogu da postavim to pitanje. Možda. Meni to iritira malo. Mm-hmm. Ne mene, mene kao građanina sa malom penzijom, da. Mm-hmm. Ali ovo logike, nikakve nema. A na što vi mislite? Vi mislite konkretno na ovo najavljeno povećanje penzije za 18,2%. Na to mislite konkretno, da? Pa, dobro, 18, zvuči 2%, 18, nije bitno, ajde. Da pričamo sad. Da, dobro, nije bitno, da. U svakom slučaju inflacija je to pojela, da. Upravo je mi toga. Ja sam 16 nešto penziju. 20%, koju ja penziju dobijam? Nikakvu, povećanje. A ona je sa 70.000 penziju, već izvinite, gospodinu. To već izražava se mnogo više malo. Pa jeste. Ali ne znam kako da reagujem. Jer on možda plaće struju, vodu, telefon i sve ostalo. A ja sam minimalca, kako da plaće? A ista cena za sve? I za one koji imaju preko 200.000 dinara i za one koji imaju 17? Cena za njih, cena za mene i ista cena. Da, da. O čemu? Je li ima logike? Pa nema. Ali ne znam zašto misle da su sindikati baš adresa za to pitanje. Misle da oni mogu da se izbore za penzionere. Ma slobodno možete, u ovoj emisiji nema cenzure ni autocenzure, kažete na kojoj televiziji, nije sporno. Pa bilo je na Kepi televiziji, evo da vam kažem. Ma slobodno recite, da. Pojavili, nisam htjela da pričam. Ma slobodno, nije sporno uopšte, ovdje možete slobodno sve. Koji nema logike uopšte, ono što gospoda priča, da ja ovdje, jedan gospodin što je tamo izjavio, da ja ovdje i ono što danas se proda na pijaci, i što se prodaje, što ostane buđe u jok, da ja to kupim. To je vam pameti sve što su pričali. Sve što su pričali. Ja sam zvao Kepi televiziju, 300 puta sam obrnuo telefon, nisam mogao da dobijem vezu, da mu ja kažem u oči šta mislim i kako mislim. Znači, ovo, znači, nema veze. Da, da. A znači, nas sa juga ovde, mi ne možemo, dobiju gore Obrenovac, Beograd, svi oni dobiju gore tu vezu, a mi sa juga, da li je nikako da dobijem da se uključimo, pa da kažemo pravu istinu. Ne može on mene da podmenjava, ja jeste imam tu pensiju koju imam. Da. Ali možda mi kaže da ja idem da se kupim ono što oni bataju.
E pa dobro, otvorit ću ja to pitanje u narednih nekoliko dana, to o čemu vi sada govorite, da vidimo raspon penzija i uopšte ta najavljena povišica. Kolika će sa druge strane do kraja godine biti inflacija? Znate dobro da je zvanična negde oko 10%, zvanična, dakle, u saopštenju Narodne banke Srbije. Ono što svi primećujemo to je da je hrana zaista enormno poskupela i meni se lično čini da je sve poskupelo za 40 do 50%. Ali, kaže vam, Narodna banka Srbije kaže da je inflacija tek 10%. I sad se tu naravno otvara pitanje kolika će inflacija biti do kraja ove godine, do 31.12. imajući u vidu da je najavljeno da će penzije od naredne godine biti 18,2% veće. Međutim, umeđu vremenu je stigla nova najava da će ipak prvo povećanje penzija biti od 1. novembra. Ali kako god, u principu inflacija je veoma velika, sve je poskupila. Ne postoji stvar koja nije poskupila. Pa vidjet ćemo na kraju šta će biti. Hvala vama na uključenju i evo poruka za sve gledaoce. Možete se uključiti bez obzira na temu i komentarisati i ostale stvari koje vas tište slobodno. Imate li komentar na ovo što je rekao naš gledaoc? Gledaoci upravo, pa i to je jedan od uzroka porodične disfunkcionalnosti. Mislite porodica gde moraju dvoje da žive od penzije 17 ili 18 hiljade, a ima i manjih, jer sam ih vidjela mnogo i da oni nekako prežive ceo mesec. Normalno, prvo su oni decu izdržavali, sad ih nekako malo deca pomažu, izdržavaju i normalno mnoga deca njihova odlaze za inostranstvo i odlaze van da bi mogli i njima da pomognu, a i da oni sami mogu nekako da opstanu. I samim tim se oni otuđuju. Svi se raseljavaju, otuđuju se. Otuđenje je prisutno, zato se i ne primeti kad neko ode, nema ga dugo da se javi, kao što se ovo desilo, da ga toliko dugo nema, jer naročito kad ode u ruci, to se dešava i po 3-4 godine, imala sam pacijente koji su radili gore, da stvarno se ne javlja porodici, jer su uslovi teški, nema da bude tamo negde u Sibiru, gde je gradilište veliko i nije se javljao porodici. Dobro, ali tu se sad zaista otvorilo pitanje, zato što postoje aplikacije, besplatne aplikacije poput Vibera, tako da možete besplatno... Verujem da svaka porodica ima mobilni telefon i možete besplatno da kontaktirate nekog na kraju sveta. Neko misli da je, ali su očigledno verovanja tu velika, neko je pismeni u porodici, njemu su verovali, ovi drugi su se sa tim negde povukli i to se tako negde proteglo da se ne primeti, a i ti odlasci stalni su nekako postali normalnost i onda smo se na to, negde su se ljudi navikli da tako žive. Ali možemo da zaključimo da svi treba da više obrate pažnju upravo na psihičko stanje i na mentalno stanje nacije, jer ovo su zaista nenormalne stvari. Vrlo. Da moramo da se bavimo malo mentalnim zdravljem i da se ne stide, da nije sramota otići kod psihijatra i psihoterapeuta. Popričate kad osetite neki nemir, neki problem, nešto vam se dešava, jer to nije sramota. Znate, ja slučajno radim u ordinaciji gde radi internista i ona primećuje, dolaze sa tahikardijama, mnogi mladi imaju tahikardije, velike otkucaje srca i svi se plaše zbog srca i zbog srca dolaze kod kardiologa. Normalno, koleginica otkrije da uopšte nemaju problem sa srcem, srce ok, sve su zdravi i ona panike. Ona prepozna da je to u stvari anksioznost, da je panično napad i da treba psihijatar. Ali kad ona njima kaže, ja vas molim, preporučujem, imamo našu doktoru da se javite u psihijatra. Da kažemo, da svima anksioznost je strah, ili tako? Da, da svima je anksio anksioznost, u stvari danas se dosta pominje. Anksioznost, u stvari, to su iza toga jedan strah koji se samo je u različitim oblicima. Može biti strah od bolesti, može biti strah od zapadnog prostora. Da, pre svega strah od smrti, a onda je sve ostalo. On je u osnovi, a sve ostalo se, pa strah od bolesti da ne umremo, strah od zatvorenog prostora da se opet nesvesno nugušimo, strah od neke gužve da se nugušimo, da ne padnemo. Znači, sve to iza toga stoji strah od smrti. I onda ona otkrije da su to psihijatrijske bolesnici i kad im ona da zaključak i dolim kaže upućen je kod psihijatra i psihoterapeuta, obavezno javite se, pa iz te populacije 30% dođu odmah, 30% se razmišlja, 30% uopšte ne dođu. Znači, a što kaže, jedna je bila toliko uznemirna, psihijatrijske bolesti kompletno i depresivne, i anksiozne, i još neke poremećima, i pripominje da ide kod psihijatra, pa vidjet će, pa razmislit će i uopšte nije došao. Znači, da ima toliko, imamo i u strah od toga da neko ne dobija dijagnozu. Mi danas imamo dijagnoze, svi smo anksiozno, svi smo delimično depresivni, svi smo delimično u nekoj melanholiji, patnji, svi negdje imamo neke brige, a svaka briga vam je anksioznost. U teškim vremenima živimo. Svaka briga je neka anksioznost. Strah od sutra. Da, tako da uopšte nije sramota promeniti nešto kod sebe, uraditi za sebe nešto da ne dođe sutra do gomilanja tih psihičkih problema i doći do ovakvih nekih ekscesa. Hvala vam puno, gospođo Ješić.
Prijetno. Hvala vam, pošto je gledali si i pratili si emisiju između redova. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Prijetno.